Među lepe navike koje su vremenom iščezle sigurno spada pisanje novogodišnjih čestitki. Kraj kalendarske godine bio je period za lepe želje u nastupajućoj, od koje se uvek očekivao boljitak. Savremeni brži način komunikacije polako potiskuje ispisane želje spakovane u belu kovertu u neka davna vremena. I danas na trafikama i u knjižarama možemo pronaći lepo dizajnirane štampane novogodišnje čestitke, ali naviku slanja zadržale su tek starije generacije. Da li još uvek pišete novogodišnje čestitke za novu godinu? Pišem deci, unučićima mojima, da. Još uvek? Još uvek. A da li primate i da li se obradujete kada dobijete novogodišnju čestitku? Normalno, i oni meni pišu. Kad se pisalo, bilo je daleko, daleko lepše. Daleko, da. I ne mogu, ne mogu ni deca ni da shvate kako je to nekad nama bilo. Pa se ono preliva, pa ne znaš koja lepša, trčiš u poštu, pa poštara pitaš je li ima nešto, pa... Ne dobijem. Telefonom ili kako se upuću čestitke sada? Telefonom. Stara baka, dok sam mlađa bila čestitki, sad ja stara. Ko treba staru baku? Da li vi nekome napišete, čestitate novu godinu? Pa normalno, to je sve. Normalno, da treba da se čestita. Da li vas obraduje čestitka kad si... Kako da ne. Tradicija pisanja novogodišnjih čestitki nastala je u Engleskoj. Predstavljala je slanje pisanih poruka na papiru sa naslikanim idiličnim zimskim motivima koje su se najčešće razmenjivale među fizički udaljenim članovima porodice, prijateljima, zaljubljenima. Pravo vreme za slanje čestitke je upravo polovina decembra kako bi najlepše novogodišnje i božićne želje stigle na vreme.